Još uvek nije prošlo razočarenje nakon poraza od Inđije. U vranjskom klubu kažu da su zbog svojih grešaka ispustili pobedu i da će u narednom periodu morati na tome ozbiljno da rade. Slaba realizacija koštala ih je mnogih golova. Nisu pod tenzijom pred utakmicu sa Bežanijom. Beograđani imaju samo dva boda manje, pa se očekuje otvorena igra dva kluba sličnog kvaliteta. Kao i u prethodnom kolu, šef struke Antić daće šansu igračima iz Vranja. Želi da vidi na koga će moći da računa iduće sezone. Mali Miljan je po drugi put debitovao u prošle sezoni protiv Zemuna zadnje kolo. Evo sad po drugi put, sad je odigrao dobro. Mali Marko Hristi dobio šansu, opravdao poverenje. Nedeljković i on, tako da ovo su naše mlade snage koje će se priključiti za sledeću sezonu. I tako da gledamo, da ubacujemo još po nekog, možda ćemo još jednog iz omladince da uzmemo, da priključimo prvo timu i sad ćemo da dobiju šansu da igraju, da vidimo da li možda se računa na njih ili ne. Što se tiče Bežanije, mi idemo rastrećeno, mi možemo sve da izgubimo do kraja ili sve da pobedimo, nama nije imperativ sad pobeda, samo nam je važno da igramo dobro, da pokažemo da isprobamo ove klince mlade, da im damo šansu, tako da, rekao sam, nije nam rezultat u prvom planu, međutim ne volim da gubim. Miljan Stajić, Marko Hristić i Davor Nedeljković zadovoljni su ukazanom šansom da nastupe za prvi tim. Nadaju se da će opravdati poverenje trenera. Video sam da oni nemaju poraz na svoj teren. To je čvrsta ekipa, jako teško prima golove, ali jako teško i daje. Sigurno će biti teško, međutim sigurno sam da kogod izađe na teren da će dati svoj maksimum. Pogotovo mi mladi igrači, ukoliko dobijemo šansu, jer svaka utakmica je neko novo dokazivanje. Srećan sam što sam deo ove ekipe, puno mi je srce što sam ponovo igrao protiv Inđije. Svako od nas koji trenira u mlađim kategorijama, njemu je san da zaigra za prvi tim Dinamo. Mi smo debitovali, to jest Miljan je debitovao protiv Zemuna, ja sam debitovao prošlu utakmicu protiv Inđije. Ostvario mi se san, treba bi se zahvalim trenerom što mi je pružio priliku. Mislim da smo ostavili pozitivan utisak, na nama je sada da radimo, da se trudimo, da usvajamo kritike i da napredujemo u svakom pogledu. Očekuje nas teško gostovanje protiv Bežanije, moramo da damo svoj maksimum, idemo rasterećeno, to je neki plus za nas, mladi igrači, bez pritiska, naravno dajemo svoj maksimum i kao šef što kaže, idemo na tri boda. Antić je najavio da se petorici igrača već zahvalio na dosadašnjoj saradnji. Neki će biti tu do kraja prvenstva, a neki već mogu da idu. Sa ovim igraće se još pet kola. Vranjanci vole da pobeđuju, pa nas očekuje još uzbuđenja na predstojećim susretima.